Говори. Ма шта да ти говори? Ма шта да ти говори? Говори. Пусти ме, будало. Да те пустим. Немој ме пушта. Аха, да, да, говори. Ма, шта спрдо? Мајмуне једа. Ма мрш говно једа. Ма сад ќе да те убијем. Мрш. Не, ало. Odvama, tebe sam ja čekao. Pusti se ti. Pusti se, oližeš mi jaja, govno jedno, dođi vamo. Dođi vamo. Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli. Dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braćo moji, igramo šta? Human Fall Flat. Da, i niko drugi je danas sa nama tu, ko? Nego Impuša. Da, dobro ste ga čuli. Uglavnom, braćo moje, lajkujte ovaj video, subscribeujte se na ovaj kanal i prije svega pogledajte Impetov prvi dio videa, to jeste, mada ovaj video snimamo iz dva dijela. Ovo je nastavak od mog videa. Bukvalno, znači jedan dio je kod mene, jedan kod njeg, itd. I vidite vi ljudi moji, kad ja pijanog njega moram da vučem. Ma pusti me, nisam pijan. To spio? Ma pusti me, budaletine. Šta ti to pištoj neki? E, ljudi, ocijenite nam skinove dole u komentarima od 1 do 10. Dobro je sve u redu, živi smo, zdravi smo. Ko ne pade? Ljudi, dok mi prelazimo, dok skračemo ovo, vi lajkujte video. Pa rekao ja malo prije, rekao. E tu, iznenate nas. Iznenadite. Impe filu ja. Neksi, da vidimo mi ljudi, koliko vi nama lajkova možete dati u ovom videu. Da, dobro ste ga čuli i obavezno nas zapratite na Instagramu, znači linkove naših Instagram profila možete da nađete u deskripciji dole, razumiješ, lagana priča. Prošu. Šta si bolam prešu? Vid me. Vidi Minđe kako pravi. Šta si bolam prešu? Ma šta ti je Minđo? Uspio! Ej, uspio! To, eto i mene, Impe. Eto, ostan tu, ostan da se zakačim za tebe. Ne dam te, ne dam. Molim te, šta me ne dal bol? Hajde, zakači se. Zakači se da Bog da se otkače jednom život od mene. Otkač se ti od mene, majmune. Ovo je bilo zanimljivo. Otkač se ti od mene, majmune. Hajde gore da me uvatiš za glavine, pa nemoj da me jebeš. Ko te jebe? Halo, ko? Dobre, prešu, Impi. Prešu. Da, majmune, što si prešao, što pustio? Ma čuti šta ne govori, čuti. Što sve pustio? Ma neću, pa jesi rekao da se otkačim od tebe, evi, ali se otkačem, marš govno jedno, oližeš mi jaja, hashtag Impe pičak dole u komentarima, čuti, brat moj, razumiješ, ma, međed je tu, hajde Impe, brat moj, ej, Impe, evo checkpointa. Šta? Evo checkpointa. Napusti me sad s checkpointom, ne zanimaš me. Pa jes prešu, majmune? Pa hoći da pređem. Pa ne ješ pređi. Hajde. Prni. Neće da prne. Impe, sram ti isti bilo, a? Šta, ko? Vidim te, polako, bitno je da je Šone, braćo moje. E, sad možeš i past, slobodno sad. Neću da padem. Pa dobro, ne vezim. Što ti je bolo, kakvi su lavovi, šta je tu? Šta je tu bolo, kakvi su lavovi, šta je ovo, braćo moje? Kakvi su ovo zvukovi? Ljudi, znači, obavezno lajkujte ovaj video, podržite naš novi serijal. Novi serijal, znači. Da vidimo, da li da ga snimamo još. Halo, gorda, pa joj, znaš koliko ja tebe volim? Znaš koliko? Ma pusti, ma volim i ja tebe, nemoj me jebavati sad, umolim te. Šta radiš to, Impe? Šta radiš to? Debolam, vi šta mi radiš? Šta radiš? Alo, ljudi moji, nije normalno. Znaš koliko je lijepo tamo? Nemoj, nešte pusa. Odvamo se. Nemoj da me diraš. A, dobro je, pa se ja ne pusti, ja mislim, ja se zakačem. Kako su ovo naredovičani? Šta je ovo ne... Makse, halo! Ma bijed! Impe, ubište, ja sam pao, Impe. Zbog njeg sam pao, braćo moje. E, Impe, inače dobar čovjek, braćo moje, ali voli da mi jede govna, znači to humano nije. Volim. Ne veze. Uglavnom, Impe se vratio s Balkan Tew Festa, zato i nije bilo u posljednjih par dana videa sa Impetom. Razumiješ, ma kontaš, ma jel tako, ma jašta je sve tako. Ako ne kontaš, ma ne kontaš. Ako ne kontaš, ne veze, ma ne moraš ni kontat, brate moj, ja ovo ne mogu prići. Šta je ovo? Vidi, mi smo u GTA 5-ici bili fenomenalni, razumiješ, u trkama i šta ti ja znam. Mislim, i dalje smo da se razumijemo, Impe i ja vješti rivali u GTA 5-ici. Jeste, pišite ljudi moji, pišite, slušaj, Impe, za jedno, pa 15-20 dana, znači, ćemo vratiti GTA 5 trke. Obavezno, moramo, jer, jesi ti to prešu župak, jedan? Nisam, ajmune, ne mogu. Učinim se da se prešu. Hajde, pičbangoš, skoči gore. Ma što stani budalo, pa evo ja skačim ku kengur, jesti, brat moj. Znači, svi pišite hashtag Impe pro, Šone pro. Tako je. To. Šta smi... Hajde, skoč! Hajde! To! Šta ti je? Si za mene? Nisam. Da Bog, da ti sad pao nogu slomio.
Pimpe, ja uspio. Ja uspio. Ajde, molim te, prni malo ti fali. Prno je pao dole. Ma ne, ti budalo ovaj moj. Aha, što ne? Uj, dobro je, ja prešu. Malo checkpointa. Malo checkpointa. Sada ću vidjeti. Ja, Impe. Što ne, ovo isto slinček. Ma, bit će tebi slinček, gledaj ovo. Šta je bilo? Ja, Impe. Šta je ovo, Impe? Šta je ovo, Impe? Šta je? Ma ne znam. Aaaa, skontuo sam, skontuo. Pao, da je pade. Gatino. Ne, uj, dobro, ja sam mislio, pade i ja. Ja sam skontuo, rekao sad. Možeš pasiti, malo checkpointa tu, halu. Nema ovdje checkpointa, mećete da ga ima, ja bi ga uzao. Zar ti misliš da ne bi uzao? Pa ti nešto. Dobro. Pa joo. Dobro, čutim, Impe, ja prešu, Impe. Sver, šta si prešu? Imalo ovdje gdje checkpoint. Daj mi checkpoint da Impe, brat, dođe, znači, da prelazimo zajedno, jel tako, brat moj, moja braća, pa jašta je, pa jeste. Ma jeste. Ja sam usrao sad. Vidi, još nis pokupio checkpoint. Evo, sad ću pokupio checkpoint. Jao. Šta je? Jao, Impe, ovdje neki zvukovi, neka zajebacija. Očekića neku. A to toliko prdiš da zvukove proizvodi. Ma majmune jedan, nemoj sarat ti kad prdiješ, jel ne čuješ se, jel stup ti joj reći. A ma hoću se checkpoint. Ostani budalo, evo me skakući, nadam se da je ovdje, braćo moja, ako ovdje, aha evo ga checkpoint, ima, to je to brat moj, moja braća, ajmo, evo me, pokupio sam checkpoint, ajde brat moj da vidiš ovo, znači gotovo, sad smo najebali, gdje si ti? Nemam vam. A gdje si ti? Majmune, odvamo. Ne sr, trebamo po tim čekićima. Uj. Joj, mi neki plasa. Joj, ufatio sam se. Zakačio sam se, čuti. Evo ja sam. Jebi ga, brat moj, ja padem. Ja pogide, izgide, ovdje sve u tri pipi patrne, ali ne vezi. Šta je ovo, pa otkud ja sad ovdje? Pa, neka. Ova igrica se urotila proti me, ma ne. Pa vidi, možda mogli dole negdje, možda ne moramo... Pa gdje prvo, vidi tačno u pravosti, pa nisi ti tolika budala. Pa nisam, ja sam već veća. Pa nisi tolika, pa zna, jau! Šta je? Dobra je, ne valja kurcu, što ne pogide, ajmo dalje, samo jako, samo hrabro, idemo, parula stanice, što se kaže, jel tako, brat moj, ma ja šta je, šta je bilo? Ma ništa, šta je bilo? Ništa, ne, ništa me ne pita, ništa me ne pita. Jo, ljudi moji, šta se ovo dešava? Ljudi moji, ljudi tvoji. Gdje probaj ti, bolam, prije ću ovo među. Ba evo, pokušavam, pa majmo ne. Pa gdje, ma gdje koncentriš se, konju, gdje koncentriš se. Znači, skoncentracija na nivou ljudi moji. Ja, ljudi moji, ali vi vidite gdje ja failam, znači meni to nije jasno, kako šone, kako ja da failam na ovako jakim mjestima, mislim, hoću reći jednostavnim mjestima, ali ne vezi. Ne mogu da prođi. Dokle stigu? Ma ni dokle nisam stigu, ni do početka nisam stigu. Šone! Šta je, bolam? Evo, gdje si ti to stigao, župak jedan? Vidj me, buraz moj. Prijeći, prijeći, molim te prijeći. Što on zvrbi me, Gusta, stan, srbi me. Šta radi? Dobro, bolam, nemoj me detalje životati. Ja obraćam moje viđenje, Gusta svrbi i on meni sad ovdje govori detalje, neke ovu ono. Šta je bilo? Okej, ništa nije, ništa. Impe, ja, ne, ti ne vjerovo gdje ja failam. Jo, Impe, pas da ne padneš, nemoj mi sad pas, molim te. Nemoj zajebavati. Stan. Hop! Ha! Okej. Jesi jel prešu? Nisam još, stan. Gdje molim te, obraduj me živio. Šone, ovo je pretješko. Pa znam ja da je pretješko, budaletno jedna, zato ti vićim gdje obraduj me. Ajmo Impe. Ajmo sad. Sad, braćo moje, mora prijeć sad. Hop! Prešao! Šta prešu? Prešao! To, brat moj, gdje uzmi taj checkpoint? Šta je, bolan? Pa bolje je da ne znaš, ovo ništa ti neću reći. Šta je bilo? Pa ništa tebi ne govorio. Checkpointa Šone, ni na vidiku. Ma šta ni na vidiku, jesmano, feske mi se ugasio. Ma nemoj me zebao. Ma feske mi se ugasio. Marš govno, jedna ja ružan. Tu, uzmi ga, brat moj. O, Impe, dokle sam sad došao, brat moj, malo mi je falo. Pojma ti nemaš. Ko, pojma ne, jel tako, jel te... Dobar si, Šone. To, brat moj. Šta je ovo, Šone? Impe, brate moj, mi ovo prijeć nećemo nikad. Šta ti je, majmo ne uplaš me. Čuš. Vidj dok sam prešao, buraz moj. A neće ovo, neće. Impe. Šta je? Polako, nemoj mi sad žurti. Nemoj da si mi sad žurio, ma ti nemoj da si žurio sad. Znaš kako dobro idem, pa igram ko Nikola Tesla. Ma pust me sad Nikola Tesla, ušma vesla sad. Ja Impe. Jel moraš usrat? Jel me serijes da mi mo...
Nema teorije što ne da mi ovo prije, nema šta. Ajde, vičim ja, ma ja tebi vino kažem, ljudi nam ne... Šta? Buraz moj, ja ne znam kako ćemo. Ajde gore, ajde. Ja stvarno ne znam kako ćemo. Ne, gotovo, ne, slušaj Impe, ništa. Uglavnom, bratine moje, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, šta Impe, obavezno ga lajkujte, pokaži. Lajkujte video. Subscribeujte se na kanal. A, i to? I to, i šta još, ništa, posjetite, brate, i ovako navijamo, znači, šo, ne, dobro, šo, dobro, ne, dobro, šo, dobro, šo, ne, znači, to je to, i veliki, veliki pozdrav, želite, vidimo se i čujemo uskoro, boj. Šo, ne, šo, da, ne, 200.000, šo, ne, subscribeujte se ti, šo, ne.